Znate da se ponedeljkom u ovo doba bavimo umetnošću življenja. Čuvena izreka kaže, ako hoćeš da sretneš Isusa, idi u Jerusalim. Ako hoćeš da sretneš Svetog Petra, idi u Rim. Ako hoćeš da sretneš sebe, idi u Santiago. I baš negde, u ovo vreme, prošle godine, moja gošća je prešla hodočasničku rutu na severu Španije od ukupno 1000 km za 33 dana kako bi se susrela sama sa sobom. Nakon jednog životnog brodoloma odlučila je da upravo na taj način u sebi pronađe snagu da ide dalje. I uspela je. Šta joj je taj put doneo, koliko je sve to bilo teško, koliko je bilo teško hodati, koga je srela, upoznala. O svemu tome pričam sa novinarkom UNA televizije Lenom Sladojević. Na moje ogromno zadovoljstvo, Leno, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Pre nego krenemo ti ja zajedno tom rutom kojom si ti prošla, lakše će biti u kafu. Ne znam koliko si tokom tog putovanja pila kafu, ali verujem da će ti sada prijeti. Prijaće uvek kafu. Da. Evo, na UNA televiziji. Na UNA televiziji kafa najlepša, tako kažu. Camino de Santiago je najpopularnija upravo ta hodočasnička ruta. I kako si ti odlučila da se uputiš u tu avanturu, kao što rekoh ja na početku, pre svega avanturu sama sa sobom? Pa ja sam krenula u francuskom selu Saint-Jean-Pied-de-Port i tako reći sam prešla iz Francuske u Španiju peške. Prešla sam Pirineje i tu kreće, to je ta prva tačka našeg polazišta za rutu Camino Frances. Ima ih nekoliko, ali ja se ne bih širila o tome jer znam da... Ima ih 10. To sam uspela da saznam i uspela sam da saznam da je zapravo bilo i još kraćih tih ruta sa istim ciljem. Evo, stigla je kafa, ali ti nisi htela tom najkraćom. Hvala ti, Nina. Mogu ja nešto da pomogu? Evo, izvoli. Hvala. Nema na čemu, samo ti polako. Zašto si se baš odlučila za tu rutu? Zato što je bila najduža. Najduža. Htjela si da ideš... Najduža i najzahtevnija. Da. I tamo se kreće i uglavnom dobijete hodočasnički pasoš i na svakom mestu gde spavate, odnosno gde ručate, čak i kad jedete šunku u šumi, vi dobijate pečat u taj hodočasnički pasoš i to je dokaz da ste vi taj put zaista prešli. Da. Znači nije ni malo naivno što se tiče toga. I kada sam već stigla prvi dan, ja sam već bila oduševljena. Nisam nijednom imala sumnje zašto ja ovo radim, šta je meni ovo trebalo. Nekako sam već prvi dan osjetila, iako je prvi dan bio najteži i najlepši, jer su Pirineji puni divljih konja. I zaista nestvarni prizor, evo mi sad i vidimo fotografije te. I bio je najteži, ali ujedno je bio najlepši iz razloga što negde shvatiš da je to sad tvoj neki novi život i tvoj neki novi ritam i jednostavno ideš dalje. Da. I sama ta odluka zapravo je za tebe bila vrlo važna zato što je trebalo neke stvari posložiti. O tome ćeš mi reći nešto kasnije što se tiče tog životnog brodoloma koji je zapravo inicijalno bio i povod da ti na taj veliki i dug put kreneš. Ali šta ti je najteže padalo? Nije lako hodati. To je 1000 km, 33 dana hoda. Trebalo je spakovati se, dobro isplanirati svaki dan tog puta. Šta ti je najteže palo? Da, evo granac. On je nekada imao i po 14 kg. Pa najteže su mi padali susreti sa mojim tim nekim životnim traumama i razlozi zbog kojih sam ja i krenula na taj put. Nažalost, u toku pandemije izgubili smo našeg oca Iliju. Vrlo brzo se i razboleo moj dečko od kancera, ostavio me i ja sam nekako tada razmišljala koji su to načini kako ću ja da spasim sebe i da vratim veru u život. Jer ako neko voli život i ako mu se neko raduje, to sam ja. I onda nisam sigurna kada je krenuo moj Camino, moj put. Da li kao dete, još sam se tada gubila, izvini mama, žao mi, ali tako je. Ili kada sam čitala knjigu Paolo Coelha, Hodočasnik, ili kada sam gledala film Put ili divljina. Znači, to su sve tople preporuke. Ovo je kraj puta, inače, što gledamo sada. Eto, i vrlo simboličan kraj puta. Da, da, Fistera, to je, inače se zove kraj sveta. Tako da nisam sigurna kada je krenuo put, ali ono što bih htjela da kažem gledaocima i svima koji gledaju ovo sada, da pre ili kasnije nevolje zakucaju na naša vrata. Da. Znači, niko tu nije pošteđen. Mi svi prolazimo kroz to. Ali ono što možemo da uradimo je da se potrudimo da iz toga izađemo kao pobednici, a ne gubitnici. I također bih dala savjet kada im se dešavaju nevolje da se ne odaju porocima, nego da puste život, mnogo je mudriji nego mi
i on će nam dati neke znakove, te čuvene znakove pored puta, šta je naš put spasenja, a to je upravo bio ovaj put. Da. Ništa mi nije bilo teško, srećom dobro sam se spremila, spakovala, o čemu treba voditi računa je obavezno imati obuću dva broja veću, da. Imati neke kvalitetne čarape, lovačke, vojničke od 80% merino vune. Kako ti sad, ti to sada sve znaš jer si ti taj put prošla. Ali sad ti meni reci kako si se ti za put pripremala. Ovo je nešto što će tebe uvek sećati na ta 33 dana koja si provela kako bi upoznala još bolje svoje domete i svoje snage. Šta on sve ima tu? Delo je izuzetno teško. Sad ovako, ne znam, nisam ovaj pokušala da ga podignem, ali delo je teško. Pa nekada je imao i do 14 kg i ovo sam metaforički stavila, ali zaista je bilo ovako. Najveći je bio problem taj hrana. Sela Španije su napuštena i sablasna, bukvalno kao i naša sela. Uh-huh. Ovo je Španija kakvu ja nikad nisam vidjela i upoznala. Bila sam tamo 10 puta. I ne možete da očekujete da ćete vi u svakom selu pronaći prodavnicu, odnosno pekaru. Čak i u onim trenucima gladi, potpuno se moj koncept gladovanja hrane izmenio na tom putu. Uh-huh. Vi ne možete da očekujete, iako imate pare, da ćete vi naći u svakom selu nešto da kupite i da pojedete ili ti restoran. Tako da je bilo neophodno nositi hranu, ali hrana je, na primjer, vi kad kupujete u marketu, pa ono kila ovo, kila ono, to je sve ono što vi nosite na leđima. I onda gledaš zapravo i planiraš da i ne tovariš sebe previše nego što bi trebalo, je li tako? Tako je. I ono što je najvažnije je imati laganu vreću za spavanje iz razloga što vi nekada spavate u nekim lepim smeštajima, nekada spavate na polju, a nekada spadavate i na patosu u manastirima. Tako da zbog toga je izuzetno neophodna vreća za spavanje i ono što je još neophodno imati neki taj pribor, neko osnovno posuđe u šumi kada pripremate sebi kafu ili kada pripremate neki doručak. I kakva je ta kafa, molim te, koju ti piješ u nekoj šumi, u potpunoj tišini, potpuno miru? Evo vidimo sada ovde kadrove, evo, vidite ovu lepotu. Pa sad ja zamišljam sebe da upravo ovu kafu pijem tamo. Pa šta ćeš lepše, Leno? To je jedan neopisiv osjećaj. Evo i sad kad gledam, radost me velika obuzima. Da. Nestvarno, zaista. Inače, treba voditi računa i o nekim drugim detaljima. Ima tu i opasnosti. Mnogo ljudi to se sigurno, da. Da, i povredilo. Neki su, nažalost, i umrli. Nije uopšte naivno kao što sad to izgleda i kao što ja to možda pričam. Jedna isto od važnijih stavki koje sam imala, to je voda. Nažalost, nisam je ponela, flaša sa filterom za prečišćavanje vode. Jer dešavalo se da se neku većina hodočasnika otruje u smeštaju i da ne mogu da nastave sutradan put. Mene je neka viša sila nosila i nekako gurala napred i nisam imala nikakvih nevolja. Ja sam šta više taj put od 1000 km peške završila bez jednog žulja. Što su se svi oduševljavali, niko nije mogao da veruje kad vidim moje noge. Ono što je... Zato što si mu se u potpunosti prepustila. Pa da. To je bio tvoj spas u datom trenutku i samo si o tome razmišljala. Ja to tako tumačim. Da. Ja sam bila potpuno sama na tom putu, ali također nisam mogla da izbegnem svoj poziv. Intervjuisala sam druge ljude. To hoću da ispričaš. Dobar novinar je uvek novinar, bio odmor ili ne, bio na putu, hodočasnik, uvek će biti novinar, to je naša Lena. Razgovarala si sa preko 50 ljudi koje si tamo upoznala i srela. Kakva su to životna iskustva? Šta su ti oni rekli? Pa da, i njihovi razlozi zašto su krenuli na Camino su podjednako snažni kao moji. Na 4 jezika smo to radili jer je tamo bukvalno, to je kao koral, a mi smo kao ribice. Bukvalno je taj put sam živ za sebe. I ljudi su došli iz raznih krajeva sveta, iz Argentine, Severne i Južne Koreje, iz Australije i tako dalje, da sad ne nabrajam. Nema ko nije tu bio, bukvalno, jer i 2 godine je bila pandemija i onda je bila pauza i niko nije pešačio. Inače, to je izuzetno popularna ruta, ta Camino Frances koju sam ja išla. Tako da mogla sam čujem i njihove neke neverovatne priče i razlozi zašto su oni tu. Neko je zbog gubitka deteta, na primjer jedna devojka koju sam intervjuisala iz Švedske, onda neko zbog jednostavno radosti življenja, zato što je preživeo, na primjer, neku tešku bolest. Neki su čak i krenuli sa decom. Ja mislim da ima i ta fotografija sa 3 male dece. Sa njima sam posljednji intervju uradila u Fisteriji na kraju sveta. Baš oni su me posebno oduševili. Oni su mi bili tako snažan znak, zato što se i oni zovu Kristijan i Kristijana.
i oni su iz, da, iz Nemačke, tako da je bilo izuzetnih poznanstava i ostali smo i dalje u kontaktu. Oni koji su me oduševili su i Amerikanci, između ostalog, i svi su se oduševljavali kad čuju da sam iz Srbije, jer iz Srbije baš retko ko, nikad nisu nikoga čuli uopšte i u ovim hodočasničkim centrima isto su bili kao iz Srbije, kao otkud vi ovde i tako, ali zato želim da naglasim da je ova ruta za sve i jer je to put svetog Jakova, apostola Isusa Hrista i tamo su svi, znači i protestanti, i pravoslavci, i agnostici, i ateisti, i homoseksualci, znači i neko ko samo vidi tamo. Tamo su ljudi, Lena, tamo su ljudi. Ono što također bih voljela da negde se setiš i vratiš, koji trenutak ti je onako ostao baš upečatljiv iz tog perioda? Šta je ono što nikad nećeš zaboraviti, a tiče se tog puta? Neki trenutak, neki susret, pa neka slika. Da li je to upravo ova posljednja slika koju smo vidjeli, kojom si zapravo i završila to svoje putešestvije? Ja ne znam da li ćete mi verovati da su se dešavale zaista neke čudne stvari, jer ipak ste vi 8 sati u prirodi, kasnije ste sami, kuvate, spavate i tako dalje. Ali desile su se te, na primjer, neobjašnjive neke stvari, ne samo meni, nego i drugim ljudima. Jedan dan sam bila posebno gladna, nisam mogla nigde da nađem hleb. Uopšte hleb ja kao takav nikad nisam ni jela pre, niti sam ikad gladovala, držala neke dijete, ne. I ušla sam u neki taj hostel, smeštaj i tražila sam pače hleba, a taj Španac nije hteo da mi da. I ja sam već sad bila na granici plakanja, zato što ne postoji ništa gore od gladi. Tek sam tad shvatila šta je to. Da. I ja sam išla po selu onako baš tužna i nikakva sva i onda se pojavila jedna žena proviđenje potpuno moje mame Snežane, samo Španjolke. I ja sam njoj se obratila i rekla sam, ja se izvinjavam, ja sam mnogo gladna, ali ja imam sve u rancu, ali ja ne mogu to bez hleba. Nema poente da ja pojedem neki avokado ili ne znam šta, kad još gore ako se pojede bez hleba. I ona je rekla, dođi ti dete vamo. A ona je radila u hotelu i onda je ona meni čita u gozbu, napravila i kafu i sve pore. I ja sam rekla, vi ste kao moja druga mama u Španiji, kao da mi je sam Bog poslao, ono, evo sad ću te ja pokazati da može sve, samo moraš da veruješ. Ništa, da, Bogu ili kako god ko to shvatao, ništa nije nemoguće. To je ono što vrlo često i čujemo. Ono što je jako važno da naglasimo jeste da je ovaj put imao humanitarni karakter i svako je mogao da prati to tvoje putešestvije i da plaća te korake i na taj način pomogne nekom. Kome konkretno? I to je taj motiv verovatno dodatni za tebe bio da napraviš što više koraka. Da, mogli su da doniraju sredstva osobama sa smetnjama u razvoju koje inače rade u Zvuci srca. Pozdravljam ih ovim putem, pardon, jer to su moje divne komšije. One su mi zaista puno značile kad sam prolazila kroz neke te životne drame, jer oni su puni ljubavi, radosti. Vi ste ih radili, mislim da sad manje više svi znaju. Da. Njih tamo, ja sam ih čak intervjuisala, oni su i napravili crtež i tako dalje. A ono što sam još htjela da dodam je da sam ja bila nebrojeno puta na hodočašćima i kao humanitarac i kao novinar i kao vernik na Kosovu i Metohiji, našoj svetoj zemlji. Nažalost, tamo to nije izvodljivo da se uradi, da se ovako pešači od sela do sela iz bezbednosnih razloga. I moja neka želja bi bila jednog dana u budućnosti i nadam se tome da se tako nešto realizuje. Da. I to bi bio put onako iz punog srca. Evo vidimo ove kadrove, zaista uživam u svakom od njih. Kada uzmeš sve u obzir i sve te neke životne nedaće koje su te uslovno rečeno naterale da kreneš na ovaj put u razgovor sama sa sobom, da dođeš do nekih zaključaka, šta si ti shvatila na kraju tog puta i šta je on tebi doneo za dalje? Ja rekoh u najavi, uspela si ti da pređeš sve. Ti sama znaš koliko je to tebi bilo teško, ali šta je ono najvažnije čemu te zapravo ovaj put naučio? Ja sam i otišla na taj put da vratim sebi radost življenja i veru u život i snagu i zaista se to desilo i mi smo svi ovdje privilegovani zato što jesmo, zato što radimo ovo što volimo, zato što imamo naše divne porodice i trebamo to mnogo više da cenimo. Nevolje će doći, ali naše kako ćemo se nositi sa njima i koliko ćemo biti spremni da se suočimo sa njima na ovakav ili na bilo koji drugi način. I ono što ja volim da kažem, evo i za kraj, slava životu. Da. I kada si vidjela onaj zalazak sunca, sad za nekog je zalazak, za nekog je izlazak, sunce je sunce,
kako god. Šta si tad pomislila? Kako si se osjećala? To je bila pobjeda, tvoja pobjeda, ali šta ti je tad prošlo kroz glavu? To je bila potpuna jedna čista energija, kao da sam bila na samom izvoru. Ne mogu to ni objasniti. Onako kad smo misli potpuno jednostavne, vi ste u miru sa sobom, vi ste posložili sve, shvatili ste zašto su se neke stvari dešavale, zašto su morale biti tako bolne, ali shvatili ste da je ovaj put spasenja došao u pravi čas da biste se izbavili svega toga i da biste shvatili konkretno šta je život. Život je zaista jedna velika radost. I mi svi treba da budemo srećni i što smo u ostalom i u punoj snazi da ovakve stvari uradimo i da ispunimo te svoje avanture i pozive i te sve znake koje mi dobijamo da ih nekako pratimo. Da, i koliko često sada gledaš ti ovako, ja rekoh prošle godine, ali sve ove snimke, koliko prolaziš, ranac je tu da te uvek podsjeti. Da, da. To voće nemoj držati dugo, nije, ne bi valjalo, ne valjalo. Ali planiraš tako da ostane, mnogo je lepo ovako sa sve tom nekom školjkom, sve su to ti suveniri koji te podsjećaju upravo na taj period. On stoji, da, stoji u stanu i stalno me podsjeća. I već sam ranije radila isto neke avanture, išla sam i na Himalaje i... Ali ono što je posebno u ovom putu je zato što je on bio nekako ispunjujući na sasvim jedan drugi način. Znači, on nije nikakav bio sportski izazov, da li ja to mogu ili ne. I ono što bi ja voljela u budućnosti je da me ovaj ranac ponovo posluži i da se odvažimo na našu jednu veću avanturu. Ali o tome ćemo pričati kad je završi. Dobro, nećemo da kvarimo onda. Obećavaš da ćemo ovdje pričati. Nego šta. Hvala ti, Leno, što si svoje, zaista nesvakidašnje za nas, nesvakidašnje koji nismo ni čuli, a kamoli se usudili na ovako nešto, jer nam svakako služi ovog ponedeljka da shvatimo da je sve moguće i da je sve s razlogom i da sve prođe i dobro i loše. Upravo tako. Je li tako, Lena? Tako. Uživaj u toj kafi i hvala ti što si bila moja gošća. Hvala vam.